Dobar dan. Danas razgovaramo o tome šta je saobraćaj, koje vrste saobraćaja postoje i kako se reguliše saobraćaj. Saobraćaj je prevoz putnika i robe. Odvija se na 3 načina: kopnenim, vodenim i vazdušnim putem. Kada govorimo o kopnenom saobraćaju, onda razlikujemo onaj koji se odvija po putevima, i to je drumski saobraćaj, i onaj koji se odvija po prugama, i to je železnički saobraćaj. Vodeni saobraćaj se odvija na i u vodi, a vazdušni saobraćaj se odvija u vazduhu. Saobraćaj se reguliše na 3 načina: pomoću semafora, saobraćajnim znacima i reguliše ga saobraćajac. Semafore najčešće viđamo na raskrsnicama. Tu se nalaze semafori za pešake i semafori za vozače. Semafori za pešake imaju 2 svetla: crveno, koje obaveštava pešake da moraju da stanu, i zeleno, koje kaže pešacima da mogu da krenu. Semafori za vozače imaju 3 svetla: crveno, koje upozorava vozače da stanu, žuto, da mogu da se pripreme, i zeleno, koje kaže da mogu da krenu dalje. Postoje 3 vrste saobraćajnih znakova: znaci opasnosti, znaci izričitih naredbi i znaci obaveštenja. Znaci opasnosti nas upozoravaju na kakve sve prepreke možemo da naiđemo u toku svog putovanja. Znaci izričitih naredbi nam govore šta moramo da radimo dok smo učesnici u saobraćaju, a znaci obaveštenja nas obaveštavaju na što sve možemo da naiđemo u toku svog putovanja, a što može da nam bude od koristi. Saobraćajca najčešće viđamo na raskrsnicama u vreme velikih saobraćajnih gužvi. Pokretima svoga tela i ruku ukazuje na to kada učesnici u saobraćaju moraju da se zaustave, a kada mogu da krenu dalje. Da bi se saobraćaj odvijao bezbedno, svi učesnici u saobraćaju, i vozači i pešaci, moraju da poštuju propisana pravila. Kojih pravila moraju da se pridržavaju pešaci u saobraćaju čućemo u narednoj lekciji. Do tada, doviđenja.